date, bolje kruha nego bez. Bolje kruha nego bez. Спусти ногавицу, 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 спусти ногавицу
ruka. Prebrojavanje! Stani! Stani! Danas ćemo se prebrojavati od posljednje! Sedmi, šesti, četvrti, treći, drugi, posljednji! Jutro se javila Radio Kuba, otvara se servis za pranje zuba. Jutro se javila Radio Kuba, otvara se servis za pranje zuba. U celom svetu čula sam lično, vest je primljena fantastično. U celom svetu čula sam lično, vest je primljena fantastično. Sada će klinci i klinke sa Kube imati lepe i zdrave zube. Ua čekice, ua tube. Mogu i ja da čekam učiteljicu. Hoću i ja u školu
tebe ja vidim, a oči me ne lažu. Ti si prva šmugnula u šumu kad si videla vešticu. Pa tuđice, da li je to prava vešticu? Koliko ja znam, vešticu leti na metri. A ova se pravi važna zato što ima rolere. Pa hoće da bude neka moderna vešticu. E, nećeš! Čuješ li ti? Ti veštica Rojena, u ovoj priči nećeš ti biti glavna. A sad dosta, pripremit ću se za doček učiteljice. Valjda se zna ko je ovdje glavni. Učiteljice, ma nisam ja vaša učiteljica, ja sam Pepeljuga. Vidi ti Pepeljugu, izgubila je cipelicu kao baci. Ne govara. Nemoj biti tužna, Pepeljugo. Doći će ti princ i doneće ti cipelu i udaće se za njega. Ma kako princ? Neki klinic me džepi u igri. I izgubila sam cipelu. Vi pa tu svi ste još u banci. Ti, Pepeljugo, ti zaboravila da se igraš i sam. A u našoj šumi ima duga za koje ima ljubav za sve na ovom svijetu. Te sanjamo lepe snove. Jeste, dragi ste. Četiri.
broj. Patuljka i patuljčice. Ura!
cipela joj mala. Traži neku veću da bi u nju stala. Kad glava poraste, kapa ti se smanji. Ili traži veću, ili glavu tanji. Dete brzo raste, vreme mu je šta će. Stalno menja čarape, benkice i gaće. Uvek za broj više, nemoj da fali. Šta se zbiva kad vrtić je malo? Od vrtića vrtić ne postoji veći, a ti si već veliki, momak tako reći. Nema više smisla, o tebi se priča, klinci iz jaslica već te zovu čiča. Telo tvoje počinje signale da šalje, al ti nisi za vrtić i moraš dalje. Ali nema brige kad vrtić je mali, spakuj lepo knjige i u školu pali. Do vidjenja kućo draga, vreme tera sve po svome. Do vidjenja dragi dome, do vidjenja kućo draga, ja odlazim s tvog praga. Društvo staro ostaj zdravo, put nas daje vodi pravo. Bilo nam je lepo i slatko, ali slatko traje kratko. To se više ne ponovi, tu su klinci neki novi. Bilo nam je super skupa, sad nas čeka školska klupa. Dragi naši vaspitači, bili ste nam suigrači. Grajali nam srca mala, iskreno vam za to hvala. Sada odlazimo iz našeg vrtića, pitamo se kakva postajemo bića. Prvo ćemo lepo postati prvaci, onda veliki i sve veći djaci. Studenti što idu na razne fakultete, pa ćemo svi biti čike ili tete. Neko će želeti da leči ljude, da nosi slušalice i lepo bude. Neko će treći opet ponaći, da drugačije vreme potreće. Da bude prema sebi fair i postane inženjer. Vojčica, vojčica neka lipa, šitati se kao sika. Pisam kao lipka zgodna manekinka. Daleko je sve to, mi to dobro znamo, ali hoćemo vama da znanje da damo. Iako smo sada lipke novo mladi, razmišljamo već ko će šta da radi. Se poznaju junaci, a u školi junaci su đaci, a najviše svakako prvaci. Junaci prvaci, pazite samo ovo, svako Božje dana naučite nešto novo, po neku pesmu lepu i bar jedno slovo. Madam je mala visina, jer smo junačka družina, zato nam je najslađa užina. Prvaci se ne boje borbe, od tereta nikad ne beže. Na leđima nose torbe koje su na svetu najteže. Prvaci su junaci, tu nema nikakve greške, ali kad ostanu bez zuba, oni ne kriju smiške. Nema više foliranja, nema više žongliranja, ni bezbrednog koliranja. Počela su školiranja. Raspakujmo knjige nove i osmišljeno štampare. Raspakujmo lepe snove i ljubavi one stare. Podesimo žice glasne. Dočekajmo učitelja. Nek se čuje učitelja naše lepe basne po kastoj i doliku. Godina se približila sedma, za vrtiće postali smo stari. Čekaju nas obaveze nove, đačke, torbe, sveske i bukvare. Do viđenja, dragi vaspitače, lepo nam je bilo u vrtiću. Sastali smo sa đake, pravake, sa nas škola poziva u krilo. Sada smo ovde dugo bili, otira s prileta, rastanak ove teško pada, svakoga je obzala seta.
Moramo se postaviti veseli vrtići. Dozvoli nas učitelji, mi moramo ići. Moramo se postaviti u dom bezbrižnog vrtića. Za život neko krene, neko veseli ponavlja. Prijateljstvo imaš druga, prijateljstvo veže vas. Kao prava braća vi ste, s njim se igra svaki dan. Ali jednog lepog dana, neku tipa kodeš ti, čak u drugom gradu živiš, više zajedno niste vi. Ali veze neka traju, zato piši drugu svom. Prijateljstvo pravo čuvaj dok si živ u srcu. Veseli smo, ponosni ljudi. Mi menjaci više nismo, to i budući ljudi. Hajde u školu, drugovi bukvarci. Mi ćemo u školi biti najvredniji džaci. Škola nam, sve najviše i manje. A podove što ih rađa, nazivamo. Opraštamo se od naših teta, što su nas premara divna jera. Od teta što su naš vrtić čistile da bude lepi šist. Opraštamo se od naše rare, što je u naše detinjstvo donela mnogo emocija i spomena. Sve će jednom da bude prošlost i sve će da odraste i ostari, samo će zauvek da budu mladi, dani u vrtiću i drugari. Njima ćeš uvek da se vraćaš ka nečemu dragom i bliskom, proći će godine, a ti ćeš drugara i dalje zvati samo narivu. Promenit će se mnogo toga, ti ćeš druge voleti stvari, a će ti biti lepo u duši kad te posete iz vrtića drugari. Milja! Vuk! Sofija! Dunja! Lana! Luka! Asinja! Ivana! Mateja! Nikola! Vuk! Aleksa! Saša! Babu!
Srećna, srećna što smo gledale vaše odrastanje, ponosne, što će to biti, što ćete biti zdravi, veseli, pametni prvaci, a tužne što se naše druženje završava. Uzdajmo se u njih i verujemo. Jer, smo, jer samo oni mogu sutra da nas odvedu sa one strane duge i puste nas da zajedno živimo u tom svetu nemogućem i njihovom. Eto srećnog početka. Mnogo znanja i napretka, mnogo ljubavi, sreće i zdravlja, mnogo osmeha i veselja i novih drugova. A vama roditelji, mi smo se već jedanput oprostili. Hvala na razumevanju i velikoj saradnji za sve ovo vreme koje smo provodili zajedno za podršku i poverenje. Neizmerno je bogatstvo imati ovakvu decu. A naročito kad znamo te da smo svi zajedno bili deo njihovog života. Hvala vam. Molim vas. Naših mališana predstavljali podršku i davali podstrek, nesebičnu ljubav i znanje. U njihova srca i živote utkali osnovne niti pravih vrednosti, kreativnosti, međuljudskih odnosa i znanja. Zahvalni smo vam na svakom trenutku kojem nismo morali da strepimo i da brinemo o tome gde su i šta rade naši mališani. Ali ovo nije rastanak, ovo je samo trenutak odrastanja, kada ih pustimo da odu više, da odu dalje, ali da se, kako god, kad god požele, makar i u mislima, vrati u svoje bezbrižne dane koje su provali upravo sa vama. Deca, ovo... Za tome smo svi zahvali, što smo bili bezbrižni. Deca, ovo je vaš vrtić i uvek će ostati naš vrtić. I kad porastete jednog dana, kad budete momci i devojke, šetaju ulicu, vi ćete
ćete reći? Ovo je moj ručkamo. Ajmo sada da ručkamo. Ajde. Nema one s kikom koju ne dam nikom. Aum, što je škola zgodna, leči lenjosti samoću. Kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Aum, što je škola sjajna, u krupama par do para. Svaki šapat, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one družine, da delimo užine. Nema one s kikom, koju ne dam nikom. Restoran Forum. Tradicionalna mađarska kuhinja po najpovoljnijim cenama uz dnevni meni od 350 dinara. Organizujemo proslave, poslovne ručkove i catering do 70 ljudi. Dostava hrane na 456-694. Ukoliko želite da uživate u čarima mađarskih specijaliteta uz prijetan ambijent i muziku, posjetite Restoran Forum. Vojvode Mišića, broj 3, Novi Sad. Restoran Forum. Video foto Alfa. Profesionalno snimanje i fotografisanje dronom iz vazduha sa visine do 300 metara u punoj HD rezoluciji. Fotografiši snima svadbe, krštenja, rođendane. Naša autorska dečija emisija Igramo se postoji već dugi niz godina. Pozovite nas u vaš vrtić, rođendaonicu ili kulturno-umetničko društvo i sačuvajte najlepše trenutke od zaborava. Uz našu pomoć snimite TV prilog o vašem preduzeću i predstavite se budućim klijentima. Vršimo prebacivanje videozapisa sa VHS kaseta na DVD kao i konvertovanje svih formata. Nudimo snimanje svadbi, rođendana, krštenja i drugih vama bitnih događaja. Sačuvajte najdraže trenutke od zaborava. Video foto Alfa. Restoran Fox, idealno mesto za početak vašeg zajedničkog života. Korak po korak do velikog da. Neka vaši prvi koraci započnu upravo u restoranu Fox. Jedna od najlepših svečanih sala u Temerinu i okolini sa do 350 mesta. Temerin, mala broj 3. Restoran Fox. Prevoz kombijem, udobno i sigurno. Vodimo vas na sve destinacije Srbija i XU, more, Crna Gora, Grčka, Hrvatska, Bugarska, od stana do plaže. Banja Morhalom, Mađarska, od vrata do vrata. Kombi Renault Trafic 7+1, 064 161 5882.